veče, poštovani gledaoci. Pred vama je 100. ciklus TV Slagalice, sigurno najdugovečnijeg TV kviza u domaćem javnom prostoru. Ovaj kviz postoji duže od 23 godine, a pred vama je 32. epizoda u jubilarnom ciklusu, dakle još uvek su u toku kvalifikacije za četvrtfinale. I to je kao što ste i gledali, odnosno verujem da ste bili sa nama, dosta ozbiljan posao jer su svi takmičari izvanredni. Tako će biti i večeras. Marija Gvozdenović, pobednica 83. ciklusa, je večeras na poziciji plavog takmičara. Dobroveče još jednom. Sinoć ste bili obradovani i razočarani, neka pomešana osećanja. Pa jeste, stvarno jeste pomešano, da. Da, kako je danas, kad su se slegli utisci? Pa sad je malo bolje, mislim, zadovoljna sam ja naravno kao i sinoć, ali sad je već malo bolje, pa vidjet ćemo. I spremni za nove pobede. Naravno. Da vidimo šta će na to odgovoriti Mladen Mitrović. On je pobednik 79. ciklusa, a večera se nalazi na poziciji crvenog takmičara. Mladen dolazi iz mesta Vodanj kod Smedereva. Po struci ste... Diplomirani menadžer u turizmu, inače nezaposlen. To ne volimo kad čujemo u slagalici, ali šta da radimo. Kako je bilo u tom 79. ciklusu pre koliko? 4 godine, ali tako? 2013. negde, maj mesec, znači tako nešto oko 4 godine. Uglavnom, iskustva su dobra čim sam završio kao prvi, tako da ostalo mi u lepom sećanju. I evo sada u ovom 100. ciklusu. Ste li imali nameru da se prijavite možda za neki naredni ciklus ili smo vas mi preduhitrili? Pa, preduhitrili ste me. Nisam imao u planu... Pa nisam imao ništa u planu. Nama je drago što ste ovde jer smo čuli sve najljepše vama. Izvolite, pravila znate, krećemo odmah, slagalica za početak. Spremni smo da uživamo u dobroj igri. Spremna su i slova, još samo Marija da ih odabere, pa da svi zajedno tražimo najdužu reč. Izvolite, Marija. Hvala. Stop. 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 Malo č. Stop. Stop. I A I. Stop. Stop. K A T. Stop. Stop. P A Z. Vreme. Istekao je prvi minut predviđen za ovu igru. Marija, koji je broj slova u vašoj prvoj reči? Probaću 9. Vi, Mladene? 10. 10, izvolite. Zaplakati. Zaplakati. Vaša je, Marija? Zaplitači. Zaplitači. Dobro. Prihvatamo Mladenovu reč, zaplakati. A naša ima 11 slova i to je reč kapitalizam. I evo drugog dela ove igre, Mladen je na potezu, da vidimo koje će slovo odabrati. Izvolite. Stop, stop, stop. Na I Z. Stop, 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 stop. R A O. Stop, stop, stop. Č na E. B O G. Vreme. Iskoristili smo i drugi minut predviđen za slagalicu. Mladene, kako je sada? Koji je broj? 11.
11, koliko je slovo u vaše reči? Samo 8. Samo 8. Izvolite, Mladene. Bezgranično. Bezgranično, vaše? Ozračeno. Ozračeno. Prihvatit ćemo ponovo Mladenovu reč, budući da je to i naša reč. 5 nagradnih poena za vas, Mladene. A evo i brojeva, odnosno igre Moj broj. Počinje Marija. Stop. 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 Marija je odabrala broj 395. Stop. Stop. U ponudi su brojevi 61, 4, 2, 10, 75. Vreme. Možemo da prekinemo vreme, saglasni ste? Dobro. Evo da sačekamo samo da broj koji ste odabrali, a to je 395, bude upisan u obe kućice. Budući da smo prekinuli vreme, znači da oboje prijavljate tačan broj. Izvolite, Marija, da čujemo vaš postupak. 75 puta u zagradi 4 plus 1. Puta u zagradi 4 plus 1 zatvorena plus 2 puta 10. Odlično, da vidimo kako glasi naš postupak, kako izgleda. Evo ovako, u prvoj zagradi 75 plus 4 zatvorena zagrada puta u drugoj zagradi 6 minus 1. A da vidimo koji će broj odabrati Mladen, izvolite. Stop, stop, stop. To je broj 463. Stop, stop, stop. Brojevi na raspolaganju su 5, 1, 4, 6, 15, 25. Vreme. Mladene, koji ćemo broj upisati? Tačno. A kod vas, Marija? 461. Da vidimo kako glasi Mladenov postupak. Izvolite. 25 puta otvorena zagrada, 15 plus 4, zatvorena zagrada, minus 6, minus 5, minus 1. To je to. Da vidimo naš postupak. 25 puta... u zagradi 15 plus 4, zatvorena zagrada, minus u novoj zagradi 1 plus 5 plus 6, zatvorena zagrada. U našoj igri je predviđeno da se pomoću 7 koraka stigne do cilja. Mi se uvek nadamo da će biti ranije, jer je onda i broj poena veći. Vidjet ćemo kako će biti. Marija, počinjete vi. Evo kako glasi prvi korak. Bilo ih je i u antičko doba. Izvolite. Recimo olimpijske igre. Nije, šta kaže Mladen? Recimo dalje. Idemo dalje, da pogledamo drugi. Grčki je bio ukrašen stubovima. Marija? Amfiteatr. Ne, Mladene? Recimo Koloseum. Nije, evo i trećeg koraka. U vezi je sa religijskim obredima. Da čujemo Mariju.
hram. Tako je, hram, odlično. Sklonite nesigurnost, to je to. Da otvorimo i preostale korake. Može biti budistički, može biti pravoslavni. Često uz njega ide Božije. I na Vračaru je posvećen Svetom Savi. To je hram, 17 poena za Mariju u prvom delu ove igre, ali drugi deo ove igre je vaš, Mladene, neka tako i bude. Evo da počnemo. Ima svoju reč. Recite. Čast. Ne, Marija. Sudija. Nije, da vidimo drugi korek. Ima svoj govor. Mladene? Završni. Ne? Kralj. Nije. Evo trećeg. Bez poslednjeg slova postaje jedan organ. Da čujemo Mladena. Dalje. A sad Mariju? Dalje. Opet idemo dalje, dobro. Četvrti korak je pred nama. U književnosti je to prolog. Izvolite. Uvod. Tako je, to je uvod. 17 poena za Mladena, ali da pogledamo preostale korake. U muzičkim delima to je uvertira. Može da ima ulogu predgovora. I poslednji, to je početni deo svakog pismenog zadatka iz maternjeg jezika. To je uvod. Igra Skočko dozvoljava 6 mogućnosti za tačnu kombinaciju i 20 poena. Nadamo se da će tako i biti. Izvolite, Marija. Hvala. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen, ne na dobro mesto. Tref i tri pika. Dva pogođena, jedan na dobro mesto. Pik, pik, skočko, zvezda. Jedan pogođen je na dobrom mestu. Karo, tref, pik, herc. Tri pogođene, od kojih je jedan na tačnom mestu. Herc, tref, herc, pik. Odlično, to je ta kombinacija. 10 poena za vas i to je značajno. A sad da prelazimo na drugi deo ove igre. Mladene, iskoristite svoju šansu. Pik, pik, tref, tref. Dva pogođene i jedan na dobro mesto. Pik, tref, karo, karo. Dva pogođena ne na tačnim mestima. Tref, pik, zvezda, zvezda. Dva pogođena. Tref, pik, skočko, skočko. Jedan pogođen. Tref, karo, tref, zvezda. Dva pogođena, ali nisu na dobrim mestima. Mladen ima još jednu šansu da dođe do tačne kombinacije. Izvolite. Karo, pik, zvezda, pik. To je to. Odlično. A sada počinjemo igru Ko zna zna i to ovim pitanjem. Za epohu, doba, vreme koristimo arapsko-tursku reč. Zeman je tačan odgovor. Da pogledamo drugo pitanje predviđeno za danas.
Instrumentalna kompozicija namenjena u savršavanju u tehnici sviranja naziva se... Marija? Mislim da je solfeđa. Ne, etida je tačan odgovor. I da pogledamo kako glasi današnje treće pitanje. Koliko iznosi 3 tuceta? Marija, šta kažete? 36. To je tačan odgovor. Prelazimo brzo i na četvrto. To što je za muslimane džamija, za jevreje je... Recite, Marija? Pagoda. Šta vi kažete, Mladene? Sinagoga. Sinagoga je tačan odgovor. Znali ste, jel da? Ja, Bože, da. Dešava se. Da vidimo peto. Autoklav je aparat za merenje krvnog pritiska, sterilizaciju ili merenje nervnih impulsa. Izvolite, Mladene. Ja ću da lupim za merenje krvnog pritiska. Ipak niste pogodili. Da vidimo šta kaže Marija. Sterilizaciju. To je tačan odgovor. Da vidimo novo pitanje. To je već šesto po redu. Predstavnik ruskog predsjednika u pregovorima tokom NATO bombardovanja Savezne republike Jugoslavije 1999. godine bio je... Viktor Črnomirdin. Da vidimo novo pitanje. Ako već brojimo, to je sedmo po redu. Dovršite naslov dela Matije Bećkovića. Metak. Metak lutelice je pun naziv ovog dela našeg akademika. Evo i osmog pitanja. To što je za Ameriku Hollywood, za Indiju je... Mladene? Bollywood. Tako. Da vidimo pretposlednje pitanje, to znači deveto po redu. Na kojoj planini u Srbiji najviše vrh Midžor? Nalazi se na staroj planini, je li tako, Marija? I da vidimo deseto, poslednje. Pod kojim nadimkom je poznat fudbaler Zinedine Zidane? To će sigurno znati Mladen. Zizu. Tako je, to je tačan odgovor. Evo je asocijacija. Počinje Marija samo bez nervoze. Nemojte kao u prethodnoj igri. A4. A4. Zapisničar. Po da, možda sud. Nije, Mladene. A3. Ptica. Sekretar. Odlično. Konačno, recimo, komunistička partija. Nije. B4. Da vidimo koja se... koji se pojem krije, to je klijent. Možda je konačno službenik. Nije. B3. Šalter. Recimo banka. Nije. B2. Opozicija. Marija? Dalje. Idemo dalje. B1. Pozicija. Stranka. Tako je, stranka. Partija konačno. Partija je konačno, odlično. Rešenje kolone V igra, kolone G organizacija. Sekretar partije, partija ili stranka, partija je pojedinačna igra karata, šaha, bilijara i partijska organizacija. A da vidimo kako ćemo rešiti drugu asocijaciju, počet će je Mladin, izvolite. A1. A1, kaša. Kolona supa. Nije. A4. Bistri. Sok, poda. Tako je, sok. Konačno, recimo, jabuka. Fantastično! Izvanredno, tako je, konačno jabuka. Sok, gala, Adam, ruža i tako se stiže do pojma jabuka, a evo i objašnjenja. Sok od jabuke, to je već sasvim jasno. Gala je poznata sorta jabuke, Adamova jabučica i drvo jabuka spada u porodicu ruža. I pre nego što pogledamo večerašnji rezultat, imamo ispravku u broju bodova u vezi sa prvom igrom slagalica. Mladen je prijavio reč od 10 slova, a reč koju je sačinio zaplakati ima ih 9. Stoga mu oduzimamo 9 poena, a prihvatamo Marijinu reč za plitači, pa je rezultat sledeći. Mladen je osvojio 107 poena, a Marija 89. Marija, gde je zapelo? Kako beše? Na ko zna zna, ne, lapsu za pagodu, to je... Neoprostivo, ali dobro. I Midžor, tu ste se negde mislili i intervirali. Da, stavljeno kroz mozak. Ali dobro, ja sam zadovoljna, naravno.
Naravno. I čestitam. Vi ste među najboljima. Naravno, imate razlog da budete. Hvala Bogu. Naravno, čestitam Mladenu i želimo da ima još ovakvih partija nadalje. Mladene, čestitke. Evo, pridružujem se Mariji. Kako su iskustva kada ste u stotom ciklusu? Iskustva su, vidjet ćemo kakva, nego mislim da sam imao više sreće od Marije. Ne zato što sam ja nešto sad ovdje, nisam pobedio zato što sam nešto ja mnogo znao, nego jednostavno ona nije bila na nivou prethodne partije, inače nije pokazala onoliko koliko može. Tako da s te strane sam imao sreće da sam mogao da pobedim, iako i ja isto također nisam nešto briljirao. Ko znam zna što reče Marija, isto sam par pitanja propustio koje sam mogao da dam. Tako da malo više sreće od Marije i kao rezultat toga ova pobeda. Novi dan, nova šansa. To je ono što vas očekuje sutra uveče, a Mariju očekuju dva poklona od izdavaštva RTS-a. Prva knjiga nosi naslov Antologija kuća. Remek dela svetske arhitekture se nalazi unutra. Ako niste putovali ili ako ste putovali pa nešto toga videli uživo, sada ćete se podsjetiti. Imate i dva DVD-a. Hvala. Da pogledate kako to izgleda 3D. A druga knjiga nosi naslov Film i muzika. Iskušenje velikih kompozitora. Sva ona remek dela filmske muzike se nalazi unutra. Podsjetit ćete se. Odlično, to je oblast koju volim. Je li tako, filmsku muziku? Odlično, onda će vam sigurno prijati. Kao i učešće u ovom stotom ciklusu. 32. emisija je završena na ovom mestu. Još uvek su u toku kvalifikacije za četvrtfinale, ali još malo ima vremena do tog sledećeg nivoa takmičenja, još 8 emisija. Svakako stoji poziv da nas gledate već sutra uveče. Ja vam želim sve najbolje.